Dragi moji, kako ste? Dragi svi, jeste dobro? Leto konačno nam je došlo i shodno tim nekim lepim momentima, lepim emocijama, evo jedne zanimljive teme koja je gotovo uvek aktuelna i da krenemo odmah, može? Da li vam se dešava da često prelistavate svoju prošlost? Pa kada to radite, kada živite svoju prošlost još jednom, da li se pitate zašto? Zašto je nešto, zašto je neko, zašto sam ja? Akcenat je na zašto. Jel vam se dešava tako nešto? Da prelistavate prošlost, prošle dane, prošle događaje i da sebe preispitujete. Da vam kažem da to nije najsretnija okolnost, znate i sami. A zašto nije? Ako se bavimo našom prošlošću, pa krenemo da je nanovo analiziramo i postavljamo sebi pitanje zašto, šta mi u stvari radimo? Ne samo da se prisjećamo tog iskustva, nego ga još jednom živimo. Naš um ne zna da li se nešto dešava ili mi nešto zamišljamo, da li se mi nečeg prisjećamo. Naš um ne prepoznaje to nešto, već automatski odgovara na naše misli, to jest na naše emocije. Tako da još jednom, pitajući sebe zašto, zašto sam ja, bojite sebe emocijom koja nije funkcionalna. Da, tako je, nije funkcionalna. Ja ne mogu reći da postoje pozitivna i negativna emocija, zato što ne verujem. Verujem da postoje emocije koje su funkcionalne, koje nas navode na dalji rast i razvoj, i na one disfunkcionalne koje nas također ponekad navode na razvoj, ali češće nas drže tu gde jesmo, u nekom stanju koje nije poželjno za nas. To je ono stanje u kome mi životarimo, a ne živimo. To je ono stanje zabrinutosti, strahova, naših briga, analize i tome slično. Elem, budite iskreni. Koliko puta ste se prošle nedelje pitali zašto? Ako je više od 3, poslušajte šta možete sa sobom iz vašeg doma raditi i unaprediti sebe. Evo šta ja najčešće radim i provereno dobar recept. Sigurna sam da će vama poslužiti. Kada god moja prošlost pokuca na vrata, a dešava se, neću vas lagati, dešava se svakom od nas, pa Bože moj, umjesto da pravim analizu i pitam zašto, ja kažem, tako je, da. Da li je to neko lepo iskustvo, da li je to neko bolno iskustvo, da li je to emocija ljutnje iz prošlosti koja želi da se ponovo vrati, šta god to bilo, umjesto da se svađam sa sobom mentalno se svađam sa drugima ili šta god, ja kažem, tako je. Dakle, ti si, ne znam, sebi dozvolila taj problem. Eto, da si bila drugačija, ne bi to sada tako bilo. A ja kažem, tako je. Ubrzo moj mentalni dijalog krene da se umanjuje i polako, ali sigurno nestaje. I šta se dešava kada primenite, tako je? Pod jedan, suočavamo se sa istinom. Priznajemo da je nešto tako kako ga mi sada trenutno vidimo. Još lepše od toga, naglašavamo sebi da je smelo, da je moglo to nama da se desi. Možda je ovo najbolnije, kako je to moglo meni da se desi. Zašto baš meni? Eto, kao što vidite,
Moglo je, jeste ga proživjeli, jel tako? I imate to iskustvo za sebe. Ovdje se potencira istina. Istina je jako bitna. Znači, tako je. Dalje, sljedeći korak, kada smo u našoj istini, budemo polako tihi i uđemo u sadašnji moment. A to je ništa drugo no prihvatanje. Nakon, tako je, ništa drugo ne preostaje nego da prihvatimo šta god to bilo. Jer znamo da mi nemamo moć da menjamo prošlost, ali imamo moć da naučimo kako da gledamo na te prošle stvari, događaje. Jel' tako? Nakon prihvatanja, apsolutno je prirodno i normalno faza tugovanja. Tugovati, tuga je zapravo zdrava emocija. Ona nas pravi nam prostor da se pomirimo sa činjenicom da smo nešto izgubili, da nešto nije bilo kako smo mi želeli, na neki gubitak. I to je jedna faza, u zavisnosti od situacije koje smo proživjeli, sebi dajemo neko vrijeme da budemo u tuzi. Tuga i ja. Svako od nas različito proživljava fazu tuge. Neko voli da popije neki alkohol, neko da se osami, neko da razgovara o tome, neko da jadikuje. Svi smo mi različiti, ali šta god vam se dešavalo, sasvim ste normalni, ništa sa vama nije strašno. Svako je od nas priča za sebe i može sebi dozvoliti kakav god luksuz, a da nije na neku veliku štetu njega. Znači, kad kažem, neko popije alkohol, popije recimo, ne znam, čašu piva. Pošto znam da postoje boci od 2 litre, vidjela sam. Znači, ili čašu vina. Ali nikako ne znači da treba da popije litru vine, jer to je onda šteta. Šteti sebi. Nakon faze tugovanja, tu dolazi jedno lepo buđenje i u tom nekom buđenju mi ponovo osvećamo našu snagu, ko smo, šta možemo, šta znamo, šta imamo, šta nam je potrebno da naučimo, u kom smeru sada želimo. To je kao neko trežnjenje. I u tom momentu ponovo osjećamo fizički snagu, energetsku, mentalnu, da možemo dalje. Da li u ovoj fazi smo mi potpuno okej? Ne. Da li mi sad, ne znam, ono, sed super za sebe? Ne. U ovoj fazi mi dalje znamo, sećamo se naše bolne prošlosti, ali više nas to tako ne uznemirava. Tužni smo povremeno, ali je tu sad onaj moment kada više prihvatamo to, tu neku situaciju, nego da sad upadamo u tu neku tugu. I to je moment kada mi definitivno odlučujemo da idemo dalje. Prema tome, umjesto zašto, da se preispitujete, da pravite analize, da li je nešto moglo da bude ili nije, mislim, glupo je pričati uopšte, da li je nešto moglo biti drugačije kad je to već svršena priča. Znači, mi u ovom momentu jasno i glasno trebamo reći tako je. Tako je, bilo je, tako je, smelo je meni da se desi, upravo sam ga preživjela, ali eto, ako ništa drugo, sada znam, imam to iskustvo, mogu raditi možda na tome kako da sebe sačuvam od budućih događaja, da mi se tako nešto ne dešava, ali ako budete primijenili ovu tehniku, vežbicu zapravo, dobit ćete mnoge odgovore na neka vaša pitanja, ne zašto, nego kako dalje, kako da onaj svoj potencijal lični podignete na jedan veći nivo i da živite život kakav zaslužujete. Ljubi vas i voli, vaša Lidija Grujić.
svi ovi videi su namenjeni da vi možete sami od kuće da radite na sebi, da promenite te neke male stvari, no ipak za ozbiljan rad na sebi uvek savjetujem potražite sebi adekvatnog trenera, kouča, terapeuta, šta god. Zato što ponekad možemo sami, a ponekad nam je prosto potrebna pomoć nekoga. I ne zaboravite da ono što platite, što možete da platite, vas zapravo najmanje košta. Život nema cenu. Još jednom, lep dan i uživajte. Pozdrav!